Šta te muči, Batmane? Nećeš da mi pametuješ, da mi pretiš? Onda ću ja voditi naraciju. Počet ću sa tim kako sam iscedio mozak tvog malog klinca. Doduše jeste se hrabro odupirao u početku. Bio bi ponosan da si video koliko je samo bio jak. Ali ubrzo napici i struja su odradili svoju stvar. Zato je klinja krenuo da deli sočne tajne sa mnom. Tajne koje ću zauvek čuvati samo za sebe, Bruce. Istina je, Betiša. Znam ja sve. I kao kada dete gvirne u novogodišnji poklon, moram da priznam, jako je razočaravajuće. Za silnih senki i te maske ti si samo klinac u kostimu kako se mi izdri za mamicom i taticom. Bilo bi smešno da nije toliko žalosno. Ma koga šljivi, ipak jeste smešno. Ako ti se ne sviđa film, vraćam pare. Prebit ću te na mrtvo ime. Batmane, da imaš petlje za takvu vrstu zabave, uradio bi to još odavno. Ja s druge strane... Iskupio si, Batmane. Robin je moj. Ko se zadnji smeje, najslađe se smeje. Izvolite puca, sinak. Učini Ćaleta ponosnim. Završi ovaj vic. Time. Ajde! To nije smešno. To nije...